Dobroveče. Pred predstojeće lokalne izbore koji će se održati 2. juna, večeras govorimo o izbornoj listi Aleksandar Vučić, Arilje sutra. Gost u našem studiju, gospodin Predrag Maslar, sa ove liste, dakle kandidat za predsjednika opštine i prvi na izbornoj listi. Dobroveče, dobrodošli u Čačak. Dobroveče i hvala na pozivu. Kako protiče kampanja, da vas pitam na početku, ovako uopšteno, negde se bliži i kraj ove izborne kampanje, još nekoliko dana do izborne tišine, izbori su već u nedelju, pa kako idu ti završni, da kažem, sastanci? Pa kampanja konkretno ne razlikuje se nešto puno od ostalih kampanja koje smo vodili, obilazimo sva mesta, razgovaramo sa ljudima, sa građanima, to je nešto što je najvažnije, mnoge stvari smo uradili, neke i nismo, ali najvažnije je razgovarati sa ljudima, skrenuti im pažnju zašto nešto nije urađeno, zašto je nešto urađeno, kako je urađeno, tako da mislim da lično mi vodimo dobru kampanju i iskreno nadam se pobedi. Pričat ćemo o tom programu, a sad samo mi ukratko kažite, dakle, 4 izborne liste, bilo je u početku 3, još jedna je dodata, dakle, 4 izborne liste će biti pred biračima 2. juna. Tako je, 4. lista je dodata i to, ako me pitate da li to smeta nama kao Srpskoj naprednoj stranci i koaliciji, koalicijim partnerima, ne, to je lista da koju nikad ne bi, njeni birači ne bi glasali za nas. Onda gde sam ja na neki način ne kivan, ali nije to tako u redu, opštinska izborna komisija ne može tako da postupa. Dakle, oni ili imaju uslove ili nemaju uslove. Ne glasanjem, prvo glasanje je bilo nemaju uslove, odnosno lista im pada. To je njihov problem što su oni posljednji dan čekali u 12 sati da unoj da predaju listu. Zašto je 7 dana nisu ranije predali, pa ispravljali ako treba nešto se ispravi. Međutim, tu, kažem, najveća odgovornost je na opštinskoj izbornoj komisiji koja je samo zbog prigovora advokata par dana kasnije glasala drugačije. Ja mogu da mislim da su oni negde, pošto tu imate u izbornoj komisiji imate različitih članova i različitih stranaka, mogu da razmišljam o tome da su negde oni se presabrali i da ubaci tu 4. listu da bi nam odneli odbornike, odnosno da bi bili tas na vagi. Vidjet ćemo. Jednostavno, opštini, odnosno, izvinjavam se, Srpskoj naprednoj stranci i koaliciji Aleksandar Vučić, Arilje sutra, ta konkretno izborna lista ništa ne donosi niti odnosi, ali niti nam smeta. Dakle, trebalo je, ukoliko su oni ljudi zaslužili, po svim zakonima, po svim pravilnima, trebali su da dobiju listu istog momenta kada su je predali, odnosno se objavi. Da, vi nastupate, dakle i vaša koalicija je praktično preslikana kao i u drugim gradovima i na nivou Srbije. Dakle, Srpska napredna stranka, SPS, stranka Zavetnici, Zdrava Srbija i PUPS, to su koalicijani partneri. Tako je, Srpska radikalna stranka nije htjela da ide na nivou opštine Arilje sa nama. Eto, svi ostali su, idemo zajedno, mislim da je lista dobra, mislim da su sve te stranke negde preuzele odgovornost, ne samo Srpska napredna stranka, u ovim teškim vremenima lako je biti opozicija, ali treba preuzeti odgovornost, treba raditi nešto za Arilje, treba pokušati što više da se uradi, što više da olakšamo život građanima, a najlakše je, verujte, biti opozicija i samo kritikovati ono što se radi. Dobro, opozicija, naravno, to im je funkcija i zato i komotna ta uloga. Međutim, na vlasti jeste i odgovornost, ali i na neki način i velika prednost. Vi ste tu bili već nekoliko godina, tako da, odnosno, nastupate sa te pozicije koja je rešila vlast. E sad, šta je bitno kada dolazite u određenu sredinu, pretpostavljam da po selima odlazite i mimo izborne kampanje? Šta oni vama kažu, a šta vi njima kažete? Da li se bazirate na onome što ste uradili ili više na onome što ćete uraditi? Pa vidite, mi smo, ajde kažem, po selima radili najviše putnu infrastrukturu, negde ljudi prepoznaju to, veruju nam i ono što i dalje traže je putna infrastruktura po seoskim područjima, po prigradskim područjima, jednostavno u lošem je stanju. Mi smo se trudili u protekle 4 godine da ulažemo u putnu infrastrukturu i mislim da smo uložili više nego ikad za jedan mandat. Preko 450 miliona dinara je uloženo u putnu infrastrukturu, naravno uz podršku vlade i podršku našeg predsjednika Republike. I to je ono što građani i dalje po seoskim područjima traže. Znate, mnogo loših prilaza kućama samim imaju. Tako da negde da ćemo mi nastaviti, ne kao prioritet, ali i kao prioritet, mogu slobodno da kažem, jeste izgradnja putne infrastrukture, jer putna infrastruktura ne samo prilaz kućama, već i pospešavanje poljoprivrede i privrede i turizma.
na kraju krajeva. Jednostavno, ako imate dobrih turističkih lokaliteta, izgradnjom putne infrastrukture omogućavate ljudima da priđu i da posete te lokalitete. Hajde samo koju reč još o izbornoj listi, da nam kažete kako je ona sastavljena, kakva je bila zastupljenost ostalih stranaka koje nastupaju sa vama u okviru ove izborne liste. I kako ste se dogovorili na kraju? Pa jednostavno, nismo imali nekih problema, prosto imamo dobru saradnju sa PUPS-om, odličnu saradnju sa SPS-om, dobru saradnju sa Zdravom Srbijom, jednostavno svi znaju otprilike koliko mogu da dobiju, toliko su otprilike negde tražili odbornika na listi, što je možda negde i realno i nismo imali problema, normalno uklapali smo onako kako treba sve da bude 40% najmanje zastupljenog pola, manje zastupljenog pola, bez obzira da su muškarci ili žene, to smo sve ispoštovali i naravno nismo zaista imali nekih problema, prosto imamo jako dobru saradnju, mi smo bili razumni, oni su bili razumni i eto, našao je se neki kompromis, nadam se za pobjedu. Kakav je taj odnos, da kažem, procentualno vaših kandidata sigurno je najviše? Najviše, ja sad nisam prebrojao, ali preko 60% naših. Da, da, ali birali ste na koji način? Dobre kandidate? Pa vidite, ja zaista smatram da su ovo ljudi ovde koji su kandidati za odbornike zaista nešto najbolje što radili. Naravno, od onih koji su pristali, ima tu još mnogo ljudi koji ne žele da se bave politikom, ali kandidati su, imamo i zastupljenih i doktora, i ekonomista, i pravnika, i penzionera, i radnika, i poljoprivrednika, i tako dalje, i tako dalje. Mislim da je ovo jedna od sigurno najboljih lista Srpske napredne stranke u proteklih, eto, koliko 12 godina, koliko smo mi tu na vlasti. Da, vaša opština je prilično razuđena i teritorijalno je velika, relativno velika. Treba obići, dakle, od Ivanjice pa ovamo do Požege. Do Požege, da. Da, popriličan je to prostor. Koliko, 30 dana je ova kampanja, otprilike ona je skraćena zbog izmena zakona. Koliko ste stigli da obiđete sva sela i sve ljude do kojih da dođete? Pa ja moram da budem iskren, ja kampanju radim 4 godine. Dakle, ne setim se samo ljudi pred izbor. Ako se setimo i 2022. mi smo obilazili sela i 2023. i sada i između ostalog najviše smo radili putne infrastrukture na selu, dakle i tada smo obilazili sva sela. Jednostavno, ja sam zaista, mogu da kažem, 70% sigurno, ako ne i više stanovništva kompletnog seoskog obišao, da se sa ljudima porazgovaram, da pričam, da saslušam i kritike, da saslušam i dobre stvari. Jednostavno, dok ne kažete vi živu reč i dok ne čujete živu reč od tog nekoga, vi ne znate da li njemu nešto treba ili ne treba. Prema tome, ja iskreno da budem, mi smo zaista radili tu kampanju i radimo je 4 godine. Dakle, od momenta od kada smo tu, radimo kampanju. Nismo čekali poslednju godinu ili poslednjih 6 meseci da radimo ulice, puteve, da se to vidi. Tako da mislim da smo zaista, zaista dobro odradili kompletne 4 godine i iskreno se još jednom nadam da će to sugrađani prepoznati i da će nam dati poverenje. Pominjete, par puta ste pomenuli infrastrukturu putnu posebno. Šta je ostalo još da se uradi? Što niste vi uradili? Je li to u nekim planovima, u obećanjima na kraju krajeva? Vidite, ono što svi očekuju i što je negde potrebno uraditi, to je ta glavna ulica i ja sam razgovarao sa predsjednikom Republike i mislim da to treba rekonstruisati i trg. Međutim, ne toliko prioritetno, naravno da treba i to treba animirati državu, jednostavno to su sredstva koje mi ne možemo da odvojimo, to je 200 miliona samo za tu glavnu ulicu. Treba da nastavimo da radimo seoska područja, prigradska područja, da animiramo državu da što više ulaže u ta područja. Jednostavno, jasno je meni da tu nema mnogo stanovništva, ali to što je ostalo, dajte da pokušamo da ga zadržimo tu gde jeste i vidjet ćete vi, sada ja imam dosta kritika iz gradskog tog jezgra da se radi seoska domaćinstva, da se radi selo, jednostavno infrastruktura po selu, ali svi će se oni vraćati kada budu imali dobar putnu infrastrukturu do svojih njiva, kada budu mogli da narodskim rečenom posade plasteni krompir i tako dalje, da olakša im se život, svi će se jednog dana vratiti na selo. Prosto korona nam je ukazala da je selo nešto što je mnogo, mnogo važno za sve nas. Jednostavno, u tom trenutku ste jedino mogli da živite slobodno na selu. Što se tiče dalje nekih, po meni, prioriteta i po mojoj opciji, po našoj opciji, jeste izgradnja i rekonstrukcija vrtića. To je nešto što je najvažnije.
Mi smo došli, kad sam ja došao na poziciju predstavnika opštine, mi smo imali neko kreditno zaduženje, mislim oko 60 miliona dinara, sve smo to uspjeli da vratimo, opština Arilje ne duguje ni dinar i za nešto što bi trebalo zadužiti kreditno jeste rekonstrukcija vrtića. Mislim da je to prioritet i mislim da je prioritet i to smo svu kompletnu dokumentaciju poslali i očekujemo pozitivan odgovor iz Ministarstva za ulaganja, rekonstrukcija osnovne škole Stevan Čolović. To su, dakle, dva objekta koja su prioritetna, ne kažem da glavna ulica nije, ali u tom nekom u listi prioriteta zauzima neko treće mjesto. Dakle, potrebno je uraditi, ali je najpotrebnije uraditi vrtić, imamo liste čekanja, to moramo da rešimo i to je ono zašto ćemo se zalagati u naredne 4 godine, odmah posle 3. juna, ukoliko bi pobedimo. Da, ta glavna ulica koju ja sad ne grešim je bila u planu za ovu godinu, je li tako? Ona je bila, mi smo, dakle, prvo nismo imali projekat kad smo došli. Mi smo uspjeli da uradimo za 1,5 godinu projekat kompletan. I mi smo konkurisali kod Ministarstva privrede. Međutim, naši sugrađani su uložili žalbu, jer je trenutno je drvored dvoredan. Oni su uložili žalbu da je potrebno da ostane dvoredan, jer je u tom projektu prikazan kao jednoredni drvored. I tu smo imali velikih problema, dakle nismo imali problema, oni su uložili žalbu da je to, da takav projekat nije u skladu sa planskim dokumentom. Međutim, konkurs je prošao dok se žalba rešila i mi smo naravno izgubili na tom konkursu, a njima je žalba odbijena kao neosnovana jer je projekat urađen u skladu sa planskim dokumentom. I tu je najveći problem što neko za svoje postupke ne snosi nikakvu odgovornost. Možda ste baš vi oštetili opštinu Arilje da dobije bolju ulicu. Kada smo konkurisali sada kod Ministarstva za infrastrukturu, dobili smo peticiju. Da li treba dvoredno ili jednoredno? Mi smo imali mišljenje da treba jednoredno, da treba povaditi sve ta stabla, jer su podigla ulicu, podigla su kanalizaciju, verovatno su napravili problem podzemno, to će se tek vidjeti kad se bude radilo, podigli su ljudima objekte. A ta zagovaranja treba dvoredno jeste da će jednoredno drveće prekinuti komunikaciju između objekata, da neće moći da se dovoze robe za lokale, da nema hladovine. Tako da jedino rešenje je napraviti neki upitnik i vidjet ćemo da li su ljudi za dvoredno ili jednoredno. Dakle, anketom... Da se ide na referendum. Tako, anketu napraviti, prosto glasanje za anketu, da li ste, jer nije moja glavna ulica, nije ničija glavna ulica, glavna ulica je svih nas. Dakle, moje mišljenje možda jeste za jednoredno, vaše za dvoredno. Prema tome, anketom ćemo to rešiti i na kraju krajeva, kad se bude izglasalo, što znači da se prolongira tako, tako početak je. Tih radova. Tako je, tako je. Šta je još ono što muči selo, osim cene maline? Osim cene maline, selo muči struja. I mada smo mi zaista dosta toga i uradili što se tiče struje, međutim moramo još mnogo toga uraditi. A nestašica vode i udaljeni visinski delovi opštine zaista imaju problema ukoliko dođe do sušnih perioda. To je nešto što se mora rešavati na neki način. Ali u suštini cena maline je nešto što sve muči i što da je dobra cena maline, sve ovo se lakše nekako podnosi. Da, da, bio i ministar poljoprivrede nedavno. Tako je, on je bio, ako je poslednje 7. maja, bio je kod nas 10. maja. Da, odmah je bio. Odmah je došao, sutra, odnosno u ponedeljak je sastanak sa predstavnicima proizvođača, predstavnicima otkupljivača i on će biti tu. Također, jedan munjevito reagovanje da vidimo šta možda se uradi. Zahtevi neki proizvođača su da bude akontna ili najmanja cena 350 dinara sa tendencijom rasta ukoliko je to moguće. Dakle, nije apsolutno moranje, već ukoliko je moguće da bude preko toga, ako ne, ok, 350 dinara, da se povećaju subvencije, da se subvencionisano gorivo dodeli u većim količinama na našim tim prostorima, da se formira neki fond za hitne intervencije u slučaju da cena maline ne može da bude dovoljno. To je od ranije bio taj zahtjev. Tako je, to su nekih par zahtjeva. Ministar zaista pokazao jednu zavidno htjenje da reši taj problem i mislim da će
da će bar jedan, dva od ovih zahtjeva biti rešen. Očekujete li da je eventualno nezadovoljstvo malinara, a vaš kraj je primaran tu praktično, kada je malina u pitanju, utiče i na broj glasova koje ćete kao lista dobiti? Pa vidite, mi kao opština i kao rukovodstvo... Znam da nije u ingerenciji vas. Bez obzira ko da dođe, ne može rešiti. To je jasno kod dan, ali mnogo ćemo lakše rešiti. Ma šta ko sad misli da ja kažem, ako je na lokalnom nivou vlast ista kao i na republičkom. To je prosto tako. Dakle, bar će nam oni doći da pomognu, da vidimo šta i kako. A opet, mislim da smo mi dovoljno uradili samim dolaskom. Mi smo dolazila i ministarka Jelena kada je bila i sada ministar novi. Zaista ono što možemo kao lokalna vlast mi radimo. I ono što sam ja zapazio u odnosu na prošlu godinu, da su proizvođači spremni za dogovor. U tom nekom nezvaničnom razgovoru sa njima. Dosta su spremni. Ko koči? Hladnjačar? Ne, proizvođači, odnosno hladnjačari, oprostite, da su i hladnjačari spremni za dogovor. Više nego prošle godine, to se teo da kažem, izvinjam se. Dakle, u nekom razgovoru sa njima vidim da je raspoloženje je mnogo bolje nego prošle godine. Verovatno imaju manje zalihe maline. Pa verovatno i sigurno da su zalihe potrošene i rod je nekako bit će manje nego prošle godine. Bio je taj mraz, mrzlo je dosta, kao što kažu, prva dva kola sigurno. Sve to utiče na cenu. Kako je, da zaokružimo i tu priču, kako ste prošli sa ovim nevremenom pre nekoliko dana, utorak? Odlično. Nisu imali nikakvih problema. Nije bilo problema, pošto je bilo nekakvih priča da je Požega je tamo Požega stradala, je Ivanjica i Užice. I Užice, da. Tako je. Ali, znači, dobro je, bar srećom da nije bilo posljedica. Nismo zaista imali, bilo je neki manji grad, onako, ali ništa to nije uticalo, nismo imali problema. Da li ste rešili pitanje zaštite od poplava? Znamo da je bilo onih velikih poplava. Koliko je, dakle, ja to pominjam zato što su sve to nekakvi aduti sa kojima vi izlazite praktično pred birača. Pa evo, i to, kad pričamo o tome, mi smo u tom nekom mandatu 70 miliona dinara dobili od Srbija voda i to smo uložili u rešavanje rečnih korita reke Moravice. I prošle godine, u junu mesecu, kada je vodostaj bio ogroman i na neki način došlo do izlivanja i Rzava i Moravice, on se izlio u tim nekim nebranjenim delovima, to je poljoprivredno zemljište gde je namerno, dakle, ostavljeno da bude nebranjeno, jer jednostavno, ako spašavate, prvo spašavate kuće i živote, pa tek onda poljoprivredna zemljišta i nismo imali problema. Mislim da smo neke od tih lokacija koje su pravile probleme i pravile taj levak rešili, tako da u protekle 4 godine zaista nismo imali problema. Mi očekujemo još pomoći države, još sredstava, tako da mislim da ćemo, da za sada da nećemo imati problema, a i u slučaju da dobijemo još sredstava, u što se nadamo, da ćemo rešiti trajno te neke probleme. Kada smo kod investicije, ja moram da pomenem, izvinjavam se, malo bi sam... Da, izvolite, naravno, ovo su... Zaboravio brana Sračkova. Da, nju sam ja htjela da pomenem, ali da izvolite. To je, po meni, najbitniji projekat posle autoputa u zapadnoj Srbiji. I to ne samo za Arilje, nego za praktično... U zapadnoj Srbiji. Dakle, imate 4 opštine i grad Čačak koji se napaja sa Rzava, ako samo setimo 2022. ili 2021. godine, gde je bila stravična suša, gde nije bilo vode, verujte, samo za hitne stvari, to će nešto što će donijeti boljitak. Naravno, mnogi se neće složiti jer će doći do promjene strukture Rzava, to je tačno, ali moramo prvo da gledamo zaštitu i život i zdravlje ljudi. Dakle, sa tim jezerom koji se pravi od nekih 150 hektara, 140 hektara, rešit ćemo, nadam se, snabdevanje vodom i Arilje, i Požegu, i Lučane, i Čačak, grad Čačak i Gornji Milanovac. S jedne strane, s druge strane, uvek ćemo imati taj bedem za poplavni talas koji će prvi primiti udarac, naravno kasnije ćemo opet imati lakšu situaciju. To je takođe uz podršku, to je krenulo da se mnogo bolje radi uz podršku ministarstva, dakle uz podršku vlade, države, tako, vlade republike, i ja se iskreno nadam da će se brzo privesti kraj. Kada bi moglo, odavno nismo bili na Svračkovu, ali imali smo priliku da vidimo kako ti radovi odmiču, kada bi pa moglo iskreno, da se očekuje? Iskreno, mi smo trebali imati sastanak negde u novembru mesecu prošle godine, kada je ministarka tražila da prisustvuje, da obiđe, međutim, bilo je, mislim, da je bilo loše vreme, pa je odložen odlazak.
Iskreno nisam, ne mogu da vam kažem, mislim da u oko 3 godine će da se rešiti, mislim. Tako, to je neka godina koja figurira, naravno, ukoliko nešto ne bude, šta je još, nešto ne bude nepredviđeno. Da, je. Ukoliko bude dovoljno para, naravno, tako to je prioritet i pre svega. Šta je još ono što građane Arilja muči, a gde vi vidite šansu da... Evo, ja moram isto da kažem, mi smo gasifikovali opštinu, dakle, gotovo 5 km primarnog gasovoda je prošao kroz opštinu. Neke privredna preduzeća se to koriste već. Pokrenuli smo kampanju pre mjesec, dva dana za gasifikaciju kuća, dakle domaćinstava, i to ćemo raditi i naravno širit ćemo mrežu prema potrebama građana. Dakle, ukoliko budu oni pokazali interesovanje, mi ćemo širiti mrežu, naravno, prema potrebama. To je nešto što su svi obećavali, što smo mi uradili. Ali, pored svega toga, da se razumemo, i puteva treba, i glavna ulica, i trg, i vrtića, i svega, ali moramo da damo i da nastavimo podršku, pre svega roditeljstvu. To smo mi radili 4 godine, dakle, i povećavali dotacije za vantelesnu oplodnju, koja sad iznosi 500.000 po jednom paru, najviše 500.000. I ono što smo mi uradili jeste da smo pomerili granicu žene da može da ima 48 godina. Imala je 42, 45, sad ima 48 godina. Dakle, svaki par i žena koja nije starija od 48 godina može da konkuriše. Da, dakle, imaće bar priliku. Bar priliku. To je ono što je važno, što ja ne mogu da negde kad pričam na tim sastancima, to se ne vidi. Dakle, to niko ne vidi. Ali to je jako jedan par godišnja dobije dete na takav način, mi smo uspeli. To je ono što mi radimo. Mi smo zatekli 12 rodece koje su dobijali stipendiju, sada preko 70 rodece dobija stipendiju. Povećat ćemo stipendiju u narednim godinama za srednju i fakultetske, za studente i srednjoškolce. Šta činite, recimo, da se broj mladih koji odlaze iz Arilja vrati, da se ljudi vraćaju, dakle, koji su već otišli, da oni koji su tu negde u dilemi, da li otići ostati, da ostanu, dakle, kako ih privoleti, kako im stvoriti bolje uslove? Pa bolje uslove, privoleti ih baš na taj način što, evo, paralelno samo, da recimo gasifikovali smo grad i da privrednici mogu da koriste gas, što će njima pojeftiniti proizvodnju, samim tim će možda uspjeti daju veće plate za građane i da privole ljude da rade i učene ljude da dođu da rade školovane, dakle da rade. To je nešto što u ovom trenutku možemo. Mi borimo se na taj način, jednostavno ono što možda nedostaje, mada sam ja uvijek zagovornik lokal patriota, da pomognemo našoj privredi, da naša privreda zaposli po još jednog člana, mi ćemo imati 100 zaposlenih više nego prošle godine. To, ali ukoliko to je nemoguće, možda neki privredni subjekat da se otvori u opštini Arilje, koji će možda zaposliti više omladine i tako dalje, ali kažem vam, to je nešto što kao opština pokušavamo, da li ćemo uspjeti, mada postoji trend vraćanja u opštinu u ovom trenutku. Mi smo opština, dakle, sve manje opštine odlivaju, dakle, ne samo naša, ali mi smo opština koja pomeni, mi smo imali 18.000 stanovnika, pre 10 godina sada imamo 1756, dakle, najmanje je, da, ako uzmemo koronu, u obzir i sve to što se dešavalo, najmanje ljudi otišlo iz opštine Arilja. Koliko ima nezaposlenih ili uopšte ima li ih? Pa vidite, mi tamo svi imamo najmanje malinu, to objektivno je zaposlenosti. Tu nema mesta nezaposlenju, je li tako? Ali... Tako je. Ali ima, verujem da ima, ali mali procenat. Aha, a šta je sa privredom? Svi mi koji ili poznajemo delimično bolje, manje dobro prilike u Arilju, mislimo tamo je onako idealno živeti. Dobro, to je zato što kad pomenete Arilje, prvo pomisle na maline, prvo pomisle na cenu od 500 dinara ili od ne znam nija koliko, i onda kažu blago vama, vi ste tu i vi imate mnogo novca i vi živite lepo. Mislim, malina je nešto što je mnogo teško obrađivati i mnogo teško raditi. Znamo. To je prvo. A što se tiče privrede, tu imamo tekstil, prevladava tekstil, hladnjače, nešto manje, mada sada se budi i ta metalska industrija,
Mislim da privreda u principu se bori, evo godinama se bori i pokušava da na neki viši nivo povedigne i samu opštinu Arilje. I opet kažem, mi smo ti koji moramo da im pomognemo, da upodobimo pre svega i planska dokumenta, dakle da bi oni izgrađivali, širili se. To je ono što je uloga opštine Arilje. Mi smo 4 godine, neke tamo 2017. neko je dao projektni zadatak da se urade planska dokumenta, mi smo 4 godine ispravljali sve to što je neko, mislim, dato tako kako je dato, i uspjeli pre 2 mjeseca da konačno izmenimo plan PGR i da pomognemo nekim privrednicima da se prošire, da urade to što je potrebno. Dakle, to je ono što opština mora da urade da bi naša privreda napredovala. Da upodobi planska dokumenta, da uradi sve što je potrebno, da napravi tu infrastrukturu. Mi smo tek tim PGR-om odredili gdje će biti industrijska zona. Dakle, naše je sada da uradimo infrastrukturu da bi neko došao. To je ono što opština mora da radi, ali to je ono što opština Arilje jednostavno radi, ali s obzirom na budžet, to ne ide tako brzo kako bi mi željeli ili kako bi trebalo. Završena je rekonstrukcija, ja mislim, pretprošle godine puta od Požege do Arilja. Tako i je. U najavi je i dalja rekonstrukcija, dakle, prema Ivanjici. Tako je. Je li to realno ove godine, dokle se zapravo stiglo, jel se radi bilo šta? Ono što znamo mi, da je tender prošao i da ne licitiram koje da bi to je za ovu godinu, čini mi se, tako također je bilo pre par mjeseci. Poslati su zaposleni inženjeri, obilaze putni pravac, vjerovatno da vidiš šta kako, i ja očekujem i voleo bih, iskreno da budem, da to krene posle kampanje branja malina. Jer jednostavno, ako krene u kampanji, to je jako prometna put, na tom putu imam mnogo zasada, to će biti kolaps. To će biti, da. Dakle, ali očekujem da se bar ove godine krene sa izradnjom, jako važna saobraćajnica, i to je ono što sam ja mnogo puta rekao, to je podrška Vlade Republike Srbije i opštini Arilje. I kroz to i Ministarstvo kulture preko projekata i Ministarstvo turizma i mnoga ministarstva, zaboravajući Ministarstvo zaštite životne sredine, Ministarstvo prosvete, koje nam je dalo sredstva da rekonstruišemo deo predškolske ustanove. Dakle, mi smo zaista imali dobru saradnju i nadam se da će takva saradnja biti nastavljena. Da, kada govorimo već o putnoj infrastrukturi, autoput bar je najava do kraja ove godine, možda realnije početkom naredne godine, ali svakako vama pred vratima stiže. Znači, bar to isključenje je vama na nekoliko kilometara, onda se nastavlja, nadamo se, svi dalje. Autoput je nova dimenzija života za opštinu Arilje. To je nešto što ja sam mnogo puta rekao i mnogo puta u priči sa prijateljima, sa možda i nepolitičkim neistomišljenicima, da ništa nije urađeno. Predsjednik je i Vlada Republike Srbije uradila toliko autoputeva, toliko puteva, toliko brzih saobraćajnica, da su nam zaista olakšali život. Svima nama koji putujemo, koji moramo ili imamo, povezani smo s poslom i tako dalje u neke druge delove države, to je ono što je nedostajalo, pored svih tih izgrađenih bolnica, stadiona i tako dalje, sada ne nabrajamo, da. To je ono što je nedostajalo Republici Srbiji, a i opštini Arilje. Samim tim doći će mnogo investitora, samim tim i privreda o kojoj smo malo pripričali će u mnogome uspješnije, tako je, uspješnije će raditi, opet kažem, jeftinije će izvoziti, bit će konkurentni na tržištu. Prema tome, to je ono što je nedostajalo i ja se iskreno nadam, znam da ima problema oko tog Munjinog brda i tako dalje, ali se iskreno nadam da ćemo do kraja godine dobiti izlaz u Požegu ili, što vi kažete, u 2015. Da, najavljuju da je realnije možda početkom naredne godine, ali to nije ni taj rok, vidite, nije daleko. To ljudi ne mogu, znate, to je nepredvidivo, u nekim trenucima zakopate mašinom, desi se nešto što niko nije mogao da predvidi, da. Pa to uspori i tako dalje, ali važno je da se gradi, da se rati. Da. Pri kraju emisije, dakle, kako ćete još ovih par dana sprovoditi kampanju? Razgovarat ću sa građanima, živa reč je nešto što i oni žele da čuju, naravno i da me iskritikuju i da me pohvale i tako dalje, i mene i moje kolege, ali ću, da, razgovarat ću sa građanima, to je ono što radim sve vreme, tako ćemo i nastaviti da radimo. Nikakva lažna obećanja nećemo davati, kao što nismo davali ni protekli 4 godine, sve što smo rekli mi smo uradili. Samo da pogledate spisak svega što smo uradili, o brige o porodici, penzionerima, obrazovanju. Mi smo, kad govorimo o obrazovanju, recimo kada smo mi došli, 46 miliona je bilo osnovno obrazovanje, danas 12 miliona, srednje, ajde kažemo 60 miliona, sve ukupno sada je 100 miliona. Dakle,
pomoći ćemo i rekonstruisat ćemo neke škole koje mi možemo da rekonstruišemo, za što mi možemo da odvojimo novac. 108 miliona je davano za vrtić, sad se daje, za predškolsku ustanovu sad se daje 180. To je sve za 4 godine, sad da ne nabrajam šta smo sve radili. Ono što ćemo i nastaviti da radimo i tako ćemo i razgovarati. Dakle, nećemo obećavati neke projekte da ćemo raditi 20 km puta u nekom selu, jednostavno to ne možemo, ali kilometar, dva, tri, negde da je prioritet, to možemo. Da. Kakva je vaša poruka biračima? Moja poruka je i mojim kolegama i biračima da ukoliko se izgubi, nije kraj života, nije kraj politike, nastavit ćemo da se borimo, ali i ukoliko se pobedi, nije pobeđeno zauvek, pobeđeno je za naredne 4 godine, gdje moramo da radimo, gdje moramo još bolje da pokažemo građanima da smo zaslužili tu pobedu, jednostavno to je ono zbog čega danas oni glasaju. Hvala vam. Hvala vam što ste bili gost u studiju Televizije Lav Plus. Predrag Maslar, kandidat liste Aleksandar Vučić, Arilje Sutra, bio je gost u našem studiju. Hvala vam pažnju, prijatno.